be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas. Ljudi, dobrodošli u novi dan vlogmasa. Sad je negdje oko 3.15 popodne. Ja sam pola dana provela... Ja stvarno nisam dobra u glavu, sad sam to skontala. Zato što sam provela opet pola dana generalno čisteći kuću, ali sam stvarno morala sofu da dezinfikujem i generalno sredim prosto nakon virusa svih. Tek sad se osjećam onako s mirom. Željela sam da izvedem djecu malo do grada, da malo prošetamo, malo da idemo na vazduh, idemo bez auta, pješke. Kako će to da izgleda, pojma nemam, kolica ne ide u kolica već preko godine i po dana, ja mislim. Možda ponesem ono biciklo na guranje, ali idemo malo da se družimo, jako dugo nismo bili u gradu i da pogledamo neke poklone za novu godinu. Mi smo Deda Mrazu već pisali, on zna već koje poklone treba da donese, ali mi ćemo da pogledamo poklone za odrasle, odnosno za Taja, možda i za babu, a možda neki poklončići za Niđa, vidjet ćemo. Ali uglavnom vodimo vas sa nama. Evo, momci su spremni, oni su sebi spakovali rančeve. I da možemo da krenemo. Ne zaboravite da gasite svjećice od jelke kad izlazite iz kuće, zato što mogu da se zapale. Gasimo i grijanje. Gasimo sva svjetla. Tako. Nosimo telefon. Da, pucaju vatrometi. Neli je krenuo na kraju u ovom triciklu, jer ne znam kako bi drugačije uopšte sa njim, jer on bi u roku od 5 minuta rekao mama nosi me. Napolje je, mogu vam reći, oblačno, ali baš nekako lijepo i prijatno i ne znam kad sam zadnji put pješke išla s djecom do grada, tako da nam baš treba malo vazduha da se izšetamo. Satove mu nećemo kupovati, zato što, pa sigurno jedno 3 ili 4 sata sam mu ja već kupila. Mada ima baš dobrih, vidi ovaj crno-zlatni. Sve ove muške torbe su mi uvijek bile užasno ružne, ne znam zašto. Mada mi je ovo recimo cool. I to bi mogao Alex da nosi, tako da ću to da imam na umu. Ružno. Sad su mi, neću mu uzimati mušku torbu, baš su mi nešto ružne, idemo dalje. Hoću da vidim ako mu nađem neke dobre čizme da mu kupim. Idemo sad na muški dio, može? Ne znam, ljudi, evo ovdje ima ogroman jedan dio za muške i baš sam nekako bez ideje, bukvalno ću na kraju otići, kupit ću mu neki parfem. Znači, ništa mi se ne sviđa, sve onaj klasični njemački stil koji ja ne volim. Našli smo ogromnu XL čokoladu, ona je, ljudi, ogromna. To ćemo kupimo Taju. Uzeli smo Aleksu dvije rolke u HM-u i neko mi to nije dovoljno, pogledat ćemo još nešto. Mi smo napravili malu pauzicu, može. Napravili smo malu pauzu da pojedemo neko pecivo. Muffin. I onda ćemo da vidimo šta ćemo, zato što je ogromna gužva u gradu. I iskreno, ja sam se baš bila u momentu nervozila. Bukvalno ne znam ni šta gledam, ni šta ne gledam. Gledam da ne izgubim djecu. Danas je najgori dan za kupovinu. Ali sad sam se čula sa mojima, oni su valjda u gradu. Tako da za jedno pola sata će oni da preuzmu djecu. I onda ću ja moći ići malo sama da obiđem i da kupim šta još planiram.
Okej, djeca sam ostala kod mame i sad sam došla u Miller da vidim šta imaju, međutim... Joj, ne znam, ništa mi se ne sviđa, izgleda da nisam baš u motivaciji za kupovinu poklona. Bukvalno sve mi je glupo. Sve mi je glupo i ništa mi se ne sviđa. Mislim, evo, čarape da kupujem, to mi je glupo. Gledala sam ovamo neku kozmetiku. Ovdje već bukvalno nema šta nema. Miller, ovo je neke kao prirodna kozmetika, kvalitetna kozmetika. Nešto od tog da uzmem, ne znam. Kupila sam još nešto za Aleksa, znači jedno čekam da vam pokažem nešto što me jako posjeća i vraća na period, bukvalno na sam početak, kad smo se on i ja tek upoznali, čak na isto veče. I toliko sam sabrdala da sam se sjetila to da kupim, zato što je spomenuo da mu to treba. Vidjet ćete posle kad dođem kući. I mogu slobodno da vam pokažem, zato što znam da on neće gledati ovaj video. Idem sad da se vratim u galeriju, malo da obiđem prodavnice, kako svi gledaju, i možda kupim nešto mami. Mama, od ovog momenta nadalje nemoj više da gledaš ovaj video. Stigla sam u TK Maxx i sad razgledam svašta, međutim ovdje je sve živo već onako poprilično probrano. Sad sam došla na ovaj dio za igračke. Možda nađem nešto zanimljivo za djecu. Stigla kući, sad je točno 8 sati uveče. Mene je toliko izmorila gužva, ja vam opisat ne mogu. Bukvalno mi se mozak zbunio, toliko ljudi i stalno ti ono oči lete na sve strane. Ali sam definitivno kapirala koliko sam nekako prestala da volim shopping i koliko mi to sve stvara paniku i definitivno sam trenutno više tip online shopping. Sad ću vam pokažem stvari koje sam kupila za djecu. Ja njima, pogotovo Alex, ali i ja isto, ne kupujemo više ni blizu igračke kao što smo nekad kupovali. Baš sam ono riješila se dosta njihovih igračaka, dosta igračaka smo odnijeli u klub, tamo da se igraju druga djeca. I baš nisam im dugo ništa kupila. Ajde, reko sad ću da im nakupujem onako neke stvarčice koje žele. Jer inače im samo i kupimo tako dosta za novu godinu i za rođendan. Krećemo od dječjih stvari. Ovo je kao karaoke mikrofon. Ja sam imala nešto slično prije par godina. Samo sebi kupila za rođendan. Međutim, crkao je. Pa hajde, rekao da uzmem djece zato što su Taski i pisao Deda Mrazu da želi ovakav. Ovo je neki plavi, ostavit ću vam sliku. On je bio... čini mi se 20 evra, ali mi je to poklon obojici, znači to je nešto što već znam unaprijed da će se svađati ko će prije da pjeva i možda sam trebala uzeti dva, ali jedini Taski tražio. Zatim Taskiju sam uzela ovu Flash figuru, znači imaju Marvel, imaju DC te figure i sad Marvel, znači Spider-Man i šta ja znam te, već ja mislim da ih bukvalno sve jednog ima i sad je počeo da iskuplja ove DC i moram vam priznat da nisu uopšte jeftini, oni budu minimum 35 evra na Amazonu, nekad ih nađem u Rossmanu na primjer jeftinije, a sad nađem ovaj na Amazonu za 15,99, znači za 16 evra i baš želio Flash figuru, tako da... Upravo razmišljam kako moram obrati pažnju da slučajno ne vidi ovaj video. Zatim, Nailu sam razmišljala šta da uzmem, jer on nekako je totalno u fazonu autića i nekih random igračkica, nekih gluposti, tipa kašike za kuvanje i tako, nema neku konkretnu igračku koju baš voli ili želi. Pa sam razmišljala šta da mu uzmem i odlučila sam za ovaj Kids Musical Table. Uglavnom ražite neke tu, devet instrumenta tu ima, drveno je što mi se jako sviđa i mislim da će biti baš zanimljivo za njega, tako da je to. I glavni poklon za Naila jeste, joj sad kad vidite, ni manje ni više nego sudopera sa vodom i tanjirićima, čašama i to. Zašto ovo? Zato što je on lud.
sudoperom i lavabom i ja njemu tako napunim sudoper ili lavabo, začepim i onda mu dam tako neke šoljice i onda se on s tim igra jako dugo, dugo. I sad sam ovdje vidjela, znači isto se naspe voda i teče voda iz ove česme. Idealan poklon za njega, vjerujte mi. Ja sam se oduševila kad sam vidjela, nije sad bio nešto pretjerano skup, mislim da je bio oko 20 evra. Uglavnom to je nešto što će se on baš oduševiti. Također ima Rocky figura, ako znate za Rocky film, onaj borbeni, koji sam isto jedva našla online i mi smo jutro spavali kada je trebala da dođe, tako da moram sutra da dođem do toga. Onda sam im uzela neke džidže biđe, ove autiće, i sad meni ovaj izgovori kao šta će im autići, on ima jako puno autića. Jeste, ali šta da radim? Ne, stvarno obožava te male autiće i ajde rekuzit ću mu ova nekolika. Šta sam još uzela? Ovo im je također zajednički poklon, ovi autići sa ovim trakama. Alex je gledao neki i na Amazonu i ogroman je sad bio i sigurno prekvalitetan i bio je 100 i nešto eura. Ja sam rekla nema šanse. Uzela sam im ovaj za 25 evra, onako je baš velik, već je bio otvoren tako da može da se vidi kako izgleda. I dobio se jedan autić na poklon, znači imaju dva autića i baterije i to je nešto što će sigurno im se jako svidjeti. Onda sam uzela ove kao mystery figure Marvel, moram da skinem cijene, vjerovatno minijaturni Spider-Man ili tako nešto. Da, ovo je još jedan autić i da, to su igračke, znači samo još Rocky figuru da pronađemo. Razmišljala sam šta mami da uzmem, ja sam pogledala milion i jednu parfem, kozmetiku, neseser, nisam bila sigurna šta da je uzmem jer i ona više stvarno sve živo ima. Ono što želi, ona to sebi kupi i ne želim da je kupujem neku glupost samo da bih joj kupila. A stvarno sam pregledala milion i jednu glupost, možda bi joj se nešto i svidjela, ali nađem ja ovaj ram za sliku u TK Maxu. Ja rekao, hajde da izradim neku sliku, tako da sam izradila nju, Niđa i Željka, mog očuha. I moram da isječem sliku i da je ubacim unutra i eto, to je neki poklončić od nas. Nisam ništa uzela za Niđa, tako da ću sutra morati da odem da vidim, ili ovih dana vidjet ću. E sad, Alexu sam uzela dvije rolke, on rolke obožava, stalno ih nosi po cijelu zimu i rekao je da mu trebaju nove i sad on ima u milion boja, ima u sivoj, u crnoj, u bijeloj, u ovakoj, onakoj. Tako da sam mu sad uzela neke beškaste nijanse, pošto u zadnje vrijeme ih baš voli. To sam uzela u H&M-u. Obje su bile po 25 evra. Znači identične su, samo drugačija boja, ne može uopšte da se prikaže. Boja ovdje izgleda jako smeđa. Uzela sam mu dvije i to u M veličini. Zato što su mi L izgledale ogromne. I uzela sam mu Acqua di Gio, Giorgio Armani parfem i to je parfem što sam spominjala malo prije koji on nosio to večer kad smo Sonija upoznali i smuvali i kad sam ga pomirisala toliko me vratio na taj period skoro 9 godina unazad. Ja sam rekla moram stvarno ovo da mu kupim jer sam sigurna da mi je nedavno spomenuo da želi sebi opet da ga kupi i slučajno se sjetim, tako da znam da će se oduševiti ovim poklonom. Uzela sam jedan ovaj set papira, a ovo su neki koje sam već imala od prošle godine, tako da ćemo sada brzinski da spakujemo sve ovo i da idemo po dječicu. Forecast ain't clear, so will you please
Svi su poklončići spakovani. Ja sad ovo treba da sklonim. Inače, ja sam vam neko ko je totalni antitalenat za pakovanje. Znači, mislim, ljudi, o čemu pričamo. Ali potrudila sam se. Mislim, to je bukvalno najbolje što ja znam. Sad ću ovo da sklonim, da pobacam ovo smeće. Telefon mi zvoni non stop, svi me redom zovu, moram da letim po djecu, sad je već jako kasno, Nael me traži, tako da, eto, nadam se da vam je koliko toliko bio zanimljiv današnji video, ja vas puno ljubim, vidimo se sutra u novom danu vlogma, sad čao!